Evo, borbe, evo sudara, publika može li jedan aplauz za ovo što gledamo, nisu se odmiravali dugo. Da li Jelenko ili Ringo, ostaje da se vidi. Pa publika može malo ovo podržati, pogledajte samo kakvi udarci. Tu sara. Sara je koja volim i. Gledamo dobru borbu između Ringa i Jelenka. Ko će biti bolji, ko će biti jači? Redi mi. Napređuj. Da. Recimo, nema para za to. A sljedeća borba, sljedeći par je udarna borba poslije ove. Borba dana između Sultana i Goluba. Pike je lučio da neće borba ostati zadnja, da ne uđe slučajno u noć. Može jedan aplauz za Iketa. Šta kaže sudija? Sudija je proglasio kraj. Bolji bi je pobjedio Jelenko od Nakiba Kibeta Nauta. Edvino Tukiću sa njegovim ringom više sreće drugi put. Ide muzika glasna.